I ovako, poseban jedan video, lajkujte ga, subscribeajte se svi ljudi ako želite da dobijete Fortnite gift. Ovako, svaki jedan member za vikend neka dođe na stream, dobit će jedan gift, ostali neka suportaju, pa kada budu suportali dovoljno, također će dobiti gift. Sve ono što vas možda zanima kako šta, javite mi se, reći ću vam, a također namestit ćemo na našem Discord serveru, napisat ćemo koliko morate V-Bucksa potrošiti da bi dobili gift. Obavezno kada kupujete sa kodom $GG, imate ga na onoj strani, ne zaboravite da snimite da ste kupili sa mojim sa kodom da bi ja znao koliko ste potrošili i pošaljite mi na Instagram video koji nističe i onda ćemo znati koliko ste potrošili. Kada potrošite dovoljno, dobijete gift, memberi dobijaju gift, svaki member koji dođe dobit će gift, tako da to je to, uživajte ostatku dana, opet ljudi, vidimo se kasnije, igrat ćemo roleplay, dođite na stream, podržite nas, igrat ćemo na top top serveru, jako lepo urađenom, svi to kažu od ljudi kojima sam rekao za server pa su otišli da ga isprobaju. Nadam se da ćemo se provesti jako, jako lepo, nadam se da ćemo se zabaviti. I to je to, vidimo se ljudi, uživajte i ćao, ne zaboravite da postanete member, ne zaboravite da suportate ako hoćete, braću moje, giftove. Znate kako to radimo, ako neko i dalje misli da sam skamer, koga jebe, ne mora, vi koji znate, suportajte, vi koji... Ne znate šta da mislite, pogledajte moj Discord, pogledajte moj Instagram, koliko smo giftova poslali. Ono, apsolutno mnogo. Oni koji nisu dobili iz više razloga. Tako da nećemo o tome, ali ko hoće neka izvoli. Uživajte i vidimo se uskoro, ljudi, sa još iznenađenja. Hi guys, we are three friends and we are very strong. Like this video and subraka, subscribe to get V-Bucks. Also you can use my super creator code in the item shop so we can get even more money and do more giveaways.